Mirno jutro u Beogradu. Glavne teme ovog jutra na Studiju B, formiranje nove vlade Srbije, izbori u Americi i humanitarna pomoć. Danas ćemo za tri mlade osobe, za tri devojke, za tri devojčice, kako god hoćete da skupljamo novac, da vas molimo da evo već za par minuta pomognete Marini. I to će biti, nadamo se, naša dobra krila za nastavak nekih srećnijih života. Neki su problemi životno ugrožavajući, neki na izgled nisu, ali mogu mnogo da poremete život. Ako pričamo o očima i o vidu, poremećaj dioptrije može da bude veliki rizik ako vozite ili ako se krećete, pa niste baš sasvim sigurni u ono što vidite ispred sebe. Prošle nedelje nam je bila doktorka Vesna Cerović iz Euromedika. Pričali smo o katarakti i bile su odlične vaše reakcije. Zato je zovemo i ove srede da pričamo o tome kako se hirurški operacijom i kakvom operacijom smanjuje dioptrija. Dobro jutro, doktorka. Hvala što ste došli. Nije dioptrija vezana samo za godine, je li tako? Imate i vrlo mlade pacijente i decu. Naravno. Pa dioptrija je nešto što nam u poslednje vreme pravi problem. Dakle, moderan život zahteva da se oslobodimo pomagala naočara kontaktnih sočiva. Tako da zapravo možemo jednom jednostavnom hiruškom metodom da pacijente oslobodimo optičkih pomagala i da više ne nose naočare niti kontaktna sočiva. Šta je to jednostavna hiruška metoda? Kako radite? Lasersko skidanje dioptrije podrazumeva remodeliranje rožnjače. To je jedna vrlo kratka i bezbedna metoda. Slikovito da kažem da je skidanje jedne dioptrije 2 sekunde. Dakle, ko ima -5, za 10 sekundi se oslobodi naočar. 10 sekundi? S kojim posledicama? Koliko tu ima, mislim, zvučeće grozno, koliko tu ima krvi, koliko ožiljaka? Ne postoji ni krv, ni ožiljci. Kako? Tehnologija je napredovala, tako da je uglavnom oftalmološka hirurgija beskrvna hirurgija, tako da je i lasersko skidanje dioptrije potpuno beskrvno. Dakle, pacijent već kada ustane sa stola može potpuno jasno da čita. Kako radite tačno? Stavljate sočiva veštačka umesto prirodnih koja nisu baš više u dobrom stanju? To je druga vrsta refraktivne hirurgije. Dakle, imamo remodeliranje rožnjače i intraokularnu refraktivnu hirurgiju gde možemo da ugradimo multifokalna sočiva i oslobodimo pacijente svih dioptrija i za daljinu, i za blizinu, i za srednju distancu. Odjednom. Ima ta fama da su to operacije, sad čuli ste juče da imamo vladu ograničenog roka trajanja, tako kažu da i te operacije smanjivanja dioptrije imaju ograničen rok trajanja. Koliko dugo u stvari efekti traju? Dakle, kada radimo operaciju kod mlađih osoba, gde skidamo dioptriju za daljinu, tada kada uđu u godine nakon 40. dobijaju dioptriju za blizu. Međutim, kod ove druge vrste operacija, kada ugrađujemo multifokale, to je potpuno trajno. Nema ograničen rok trajanja. Nema. Koja je najveća dioptrija koju ste vi uspeli da skinete pacijentu? Lasersko skidanje dioptrije se skida od -10 do +6 i 6 dioptrije astigmatizma. Međutim, kada ugrađujemo sočiva, tu možemo da skidemo i do -20. 260-9670 je broj telefona Euromedika u Parijske komune na ovom Beogradu gde radi dr. Cerović. Javite se zato što prvi gledalac koji se javi na 260-9670 dobija na poklon besplatan pregled u Euromediku. Znate već koliko je problem otići na sam pregled. Ljudi od toga prave ozbiljnu famu i odlažu godinama ponekad. E pa, da skratimo proceduru. Dakle, 260-9670, prvi gledalac ide besplatno. Jel postoje neka ograničenja? Ko može, ko ne može da ide na lasersku operaciju? Neke fizičke predispozicije, neke bolesti koje tu eventualno mogu da ugroze pacijenta? Postoje nekakve prateće bolesti oka koje nas ograničavaju, ali je jako bitno da se uradi jedan detaljan oftalmološki pregled koji podrazumeva razna merenja i analizu, veoma detaljnu analizu rožnjače, tako da dođite svi pa ćemo naći najbolje rešenje za vas. Neko rešenje za svakoga postoji? Apsolutno. Najmlađi pacijent koliko je imao? Kada govorimo o laserskom skidanju dioptrije, ono je zakonski ograničeno na punoletne pacijente, znači od 18. pa nadalje. A druga stvar je, dakle, moramo imati završen period rasta i razvoja samog oka i onda možemo pristupiti samoj operaciji.
Dakle, još jednom 260-9670, telefon za besplatan pregled u Euromediku kod doktorke Vesne Cerović. Mnogo hvala što ste bili jutro sa nama. Dobre goste imamo jutro, ali vas molimo da budete i vi proaktivni. Odmah posle vesti pokazat ću šta ste nam sve već poslali na Viber. Situacija na Pančevačkom mostu nepromenjena i ne treba vam neko posebno oko Sokolovo da biste videli da zastoj svakog jutra u smeru ka centru grada uzima, ako se krene od Borče u proseku do Bogoslovije, 20 minuta više nego što bi bilo da nije tog zastoja. Sa kakvim nestrpljenjem i nadom čekaju ljudi na levoj obali most najavljen za sledeću godinu preko Ade Huje, ne treba ni da pričam. Ali treba da vi slušate najvažnije vesti u nastavku i onda se vraćamo u studiju.